10 minuta pa vidimo će li fastare. Znaš, ili će sad ili će u 3 i pol. Pa da ne kreneš sa puno skuširaš od sastanak. Mogu, ne pamati kad sam ovako bila bolesna kod prošlog. A i od tebe drži još meni da. Onako, malkice, bolje mi je da ti bi otikao. Ću da popijem još danas. Ponedeljak mi prestaje, tako da ću da krenem sutra da stajem.
bacili pismo? Ša? Su bacili pismo? Ne znam, nego znam da je zvao. U pola četiri danas. Zajeba. Ne kažu u pola četiri. Kako to? U pola četiri ili dva. To je to pak, u pola četiri. Sad je dva. Sad ćemo da imamo. Ako nema, sad idem da se tušim. Ja idem sad posle Miljana. Miljana, pa ti pa ja. Miljan? Miljan, ne. Pa ja? Pa ja. Pa ti. Daj. Aj. Matorić je u dva, brate, ili u pola četiri? A? Sve je u dva. Ali jeste za sebi. Da. Ma nije ubacili mi pismo u oči. Šta bi danas volio? Ja sam rekao, predlažem, ko ima najveći kraj? Pušu, nijem, pušu, nijem.